Ivana Tatalović iz Beograda jedna je od mladih i hrabrih žena koja je pre 2 godine kupila zapušteno imanje u selu Korenita i uz puno truda, rada i novca napravila mesto iz bajke. Želja mi je bila da imam neko domaćinstvo, ali da te kuće budu baš stare. I na tu ideju sam došla prije 2 godine kada sam pre maj bila na ulicu i tamo sam videla dosta tih starih kuća i etno domaćinstva. I tada mi se samo javila misao da želim ja da imam tako nešto. I vratila sam se u Beograd i počela sam da gledam oglase. I eto, čitav jedan dan sam listala oglase i već uveče mi je drugar poslao link od ovog domaćinstva. Ja sam otvorila link i kada sam videla kako izgledaju kuće, rekla sam da to je to što hoću, ja ovo kupujem. Pa su mi onda neke osobe rekle kako kupuješ, nisi još ni videla. Ja sam rekla ne, ja osjećam da je to to. Ubrzo sam došla ovde i pogledala i znala sam da to je to što hoću i odlučila sam se da kupim ovo domaćinstvo. Međutim, te kuće su bile vrlo devastirane, stare 150 godina, možemo samo da pretpostavimo kako su one izgledale. Tako je, izgledale su kao kuća Vuka Karadžića u Tršiću, dole je bio zemljani pod, evo ovde sam ostavila ovakve zidove, nisam htela da ravnam. Pa po onima su bile rupe, znači nije bilo struje, nije bilo vode, eto da kažem, možda je to sve izgledalo kao neke šupe. Koliko je trebalo vremena da se one dovedu u jedno funkcionalno stanje? Pa sve ovo sam radila 2 godine, tačno. Evo, u maju je bilo tačno 2 godine kako sam ovo kupila. Šta su zadržali od prvobitnog izgleda, a šta je moralo biti promenjeno i dorađeno? Pa htjela sam da zadržim ovu autentičnost, iako su mi govorili da izravnem zidove, da nekako mi to nije imalo onda tu čar i draž. Eto, pošto je dole bio zemljani pod, odlučila sam se za ove pločice, vrata sam zadržala, to sam gitovala, farbala, prozore sam pre par meseci promijenila, tako da... Ovde slike, da li ste njih zatekli u... Ne, to su slike moje bake i deke i mojih roditelja. To sam donela iz bakine kuće. A da li je bilo nešto od ličnih stvari, prethodnih vlasnika, možda nekih slika ili... Šta je to ostalo što i sada možemo vidjeti ovde? Jeste, bilo je raznih fotografija. Evo, zadržala sam ove fenjere, to mi je bilo baš onako interesantno, ove noćne ormariće, to sam takođe zatekla. I tako još neke stvarčice koje su mi bile interesantne, ima dole kada budemo sišli u podrumu, ima raznih tih starinskih stvari. Okružena nepreglednim zelenim prostranstvom, daleko od stresa urbane sredine, na ekološkom imanju Ivana dočekuje goste koji se za vreme boravka relaksiraju, konzumiraju zdrave proizvode, uče o zdravim stilovima života. Moja želja je bila da otvorim jedan holistički centar gde će ljudi moći da se povežu sa sobom, da detoksikuju svoj organizam, jer u današnje vreme živimo u stresu. Takođe jedemo nedovoljno svežu hranu i nezdravu hranu i onda kada se tako hranimo, ukoliko smo zatrpani raznim toksinima, ljudi ne mogu da nešto osveste i da dođu do one svoje unutrašnje samospoznaje, da čuju svoj unutrašnji glas i ono što ja ovde nudim je da se povežu sa sobom, da dođu do samog izvora svog postojanja kroz detoksikaciju uma, duha i tela. Moje ime je Antonija Babarogić, dolazim iz Beograda i ja sam drugi put na ovom kampu. Prošle godine sam na poziv Ivane, kad sam je upoznala, u stvari pratila sam radove dok je ona ovo stvarala i kad je sve bilo gotovo,
nas 3-4 prijateljice smo odlučile da dođemo i da je podržimo u ovom projektu. Zaista, to je bila neka druga faza, da kažem. Ovo sada što vidimo ove godine je treća faza, potpuno nadogradnja jedna lepa. I prošle godine smo mi mislili da se ona šali da će to biti detoks kamp, da nema mesa, da nema hleba, da su zdravi sokovi i tako. Međutim, toliko je bilo dobre zdrave hrane da smo se mi smejale, negde imamo i taj snimak, da smo rekli ako je ovo detoks, šta je onda kad se stvarno jede, jer mi smo sve vreme jele i smejale se. Obilazile smo okolinu, šetale smo po okolnim šumama, išle do Tršića i bukvalno sproveli taj program i zaista shvatile da je to dobar program i nastavili da se družimo sa Ivanom i u Beogradu kad je ona tamo. I za razne prilike ona sprema svoje džakonije na ovaj način kako ih priprema i ovde u Detox centru. I sve je to preukusno, za oči izazovno, lepo, ali savremen čovek, znate kako, poklekne malo, dok je ona zaista tu rigorozna. I sad, kad dođemo u detoks centar, bar se trudimo da to vreme ispoštujemo po njenim pravilima. Detoks kupku preko stopala nam je potreban lavor sa vrućom vodom i lavor sa hladnom vodom. Stavila sam i pepeo sa gorelog drveta. Ova kupka izlači toksine iz našeg organizma preko stopala i takođe pospešuje cirkulaciju. Sprovodi se tretman tako što minut drži noge u lavoru sa vrućom vodom, a minut u lavoru sa hladnom vodom i potrebno je ponoviti 4 procesa. Ja se već 5 zima kupam to jest plivam u hladnoj vodi, Nadi Ciganli, tako da je to meni prirodno stanje. Kako ste vi došli do Ivane i do ovog njenog programa? Ja se sa Ivanom poznajem već poprilično godina, mislim već 3 godine, preko kvantne medicine. Mi smo koleginice i sarađujemo, idemo zajedno na seminare, na putovanja, na druženja i prosto je ovo jedan stvarno fantastičan gest od Ivane što je ugostila nas kao ekipu, kao prijatelje i kao kolege na njenom detox kampu. Po vama rekla bih da ta energija koju vi imate već godinama da daje rezultate, baš to pozitivno. Izuzetno rezultate, stvarno. Trudimo se dok smo ovde da upražnjavamo Ivanina detoks pravila, prosto uvek možemo nešto da naučimo i možemo da uradimo za sebe, za svoje benefite, mnogo toga. Šetali su bosi po travi da obezbede sebi bolji protok energije, jer kada energija nesmetano teče, mi smo zdravi i vraćamo se samoj srži svog postojanja, vraćamo se u svoju homeostazu, jer je to najvažnije da obezbedimo sebi dobar protok energije i na taj način se osoba i uzemlji. Otvaraju se čakre, a grlo su grlilije zbog toga što drvo pruža stabilnost i obezbeđuje one emocije da smo u skladu sa sobom i da stojimo čvrsto na zemlji. Samo šetanje po travi, a nemamo priliku, je poseban doživljen. Grlimo drvo, grlimo novu energiju, sve je energija, čak i to drvo i ta trava, sve je energija, tako da prenosi na nas, super se osjećam. Da li inače radite neki stresan posao, da li ste pod stresom, koliko vam ovakve prilike znače? Radim stresan posao,
imam zakazivanja, znači moje mušterije dolaze na određeni termin, pa kada mi kasne, onda je tu kašnjenje, lančano kašnjenje, onda sam pod velikim stresom. A ovo je sada, ako mogu da kažem, nirvana. Još kada sam iz Beograda pošla, ja sam rekla, sada se konektujem za jedno duboko uživanje. Tako da je ovde predivan, predivan vazduh, divna atmosfera, sve pozitivni ljudi oko mene, naredna tri dana ću uživati. Šta vam je najviše danas ovde dalo energije? Najviše je dala ova hrana, što su sve, da kažem, prirodni proizvodi. I kažem i pasulj, i buranija, i beli luk, avokado. Sve to bilo nešto što je bilo novo za mene i na nov način pripremljeno. I baš je fantastično bilo. Ovo što smo se šetili bosi, malo nas je podsjetilo na detinjstvo i na trčanje po travi i izvanredna energija. Ja sam oduševljena s hranom zato što nisam verovala da toliko dobrih obroka može da se napravi bez mesa. Zaista vam kažem, i dobri namazi, znači salate, sve je meni bilo potpuno novo. Te kombinacije hrane su mi bile jako interesantne i ja sam uživala u svakom obroku. Da li ćete nastaviti kada odete iz Korenite da se tako baš hranite? Baš pitala Ivanu kad će da napiše jednu knjigu koja bi bila jako dobar priručnik za nas koji ne znamo te kombinacije hrane koje mogu fino da se iskoriste. Možeš li nas uputiti malo šta smo mi sada videli, šta ti sve sada možeš da saznaš i da preneseš nekome i da kažeš koji problem ima? Objasni nam. Kvantna analiza nam pokazuje da li postoje naznake ka nekim patologijama i nekim poremećaju u telu. Znači, ovom analizom mi analiziramo 47 organa i sistema, tako da mogu da vidim svaki organ posebno i njegovo stanje, pošto svaki naš organ ima svoje specifične parametre, oscilacije, odnosno frekvence, i te frekvence jesu tokom života konstantne dok se ne dogodi bolest. Kada se dogodi bolest, narušava se frekventivni sklop i mi ovom analizom upravo merimo te patološke oscilacije. Na samom aparatu, u softveru aparata su zapisane oscilacije koje treba da imaju zdrave ćelije, zdrava tkiva, zdravi organi, i mi na taj način dolazimo do rezultata, znači merenjem patoloških oscilacija. I sada ovde mogu da vidim kompletno stanje organizma, znači opšte stanje, kakva je pH vrijednost organizma, kakva nam je stanje nervnog sistema, možemo da vidimo stanje kičme, viruse, bakterije i parazite, što je jako važno, jer izazivači svih zdravstvenih poremećaja upravo jesu patogeni u kombinaciji sa teškim metalima, i ako tome dodamo i emocionalni disbalans, mi smo onda već u problemu. I takođe možemo i da vidimo svoju psihosomatiku takođe ovim pregledom. Možemo da vidimo vitamine, aminokiseline, kakve su nam čakre, kakva nam je energija. Ono što je važno je da napomenem da nakon ovog pregleda simptomi mogu da se pojave tek i nakon 3 do 5 godina, tako da uopšte ne znači da ako nemamo neki simptom da smo zdravi. Znači, ovo je analiza na ćelijskom nivou, prije ultrazvuka, prije laboratorije, tako da je dobra stvar što možemo nešto da preduhitrimo. Ja sam pre par godina imala insulinsku rezistenciju, miom na matrici, policistične jajnike. Žela sam da svoj problem rešim na potpuno prirodan način i tako sam i uplovila u ovaj svijet prirodne medicine, kvantne medicine i nutricionizma. Za godinu dana sam rešila sve svoje zdravstvene probleme kada sam prvi put radila na sebi detoksikaciju, i tada sam i poželjela da pomažem drugim ljudima. Završila sve edukacije i evo danas sam tu gde sam. Tako da, ja ti kažem da je to možda i neka dobra stvar koja se desila, jer me je dovela do ovde gde sam sada.
a takođe i moje dete lečim na potpuno prirodan način, bez ikakvih lekova. Ja 7 godina nisam popila ni jedan lek, a moj sin ima 13 godina. Zadnji put je bio kod lekara u prvom razredu na obaveznom sistematskom pregledu i od tada nije pio lekove i prosto dete je zdravo, retko kada bolesno, možda nekad kad ga zaboli glava ili eto baš kad ode na neku ekskurziju pa se vrati sa nekim stomačnim virusom, a i to rešavamo za 3 dana. Ivana svaku osobu posmatra individualno i takav joj je prilaz u rešavanju problema, sistematičan. Koristi jednostavne i za razumevanje lake principe, idealne za prevenciju i detoksikaciju, čišćenje organizma. Za više informacija i uvid šta sve centar Pobedi sebe pruža, posetite sajt pobedisebe.com.